Posle više mesečne pauze, šampioni su ponovo zajedno. Odbojkaši Vojvodine danas su održali prvi sastanak, a već u ponedeljak kreću sa treninzima. Kakve su ambicije u narednoj sezoni, saznaćemo od trenera Odbojkaškog kluba Vojvodina Slobodana Boškana i odbojkaša Maksima Buculjevića. Dobar dan i dobro nam došli u Razglednice. Dobar dan, hvala na pozivu. Pred vama je velik posao. Sad, kakva su očekivanja, šta očekujete? Prvo, imali smo dosta vremena da se odmorimo. Znači, od poslednjih treninga koji su bili negde krajem juna, igrači i ekipa dobili su pauzu nekih 6 nedelja. To je bilo dovoljno vremena da se odmore, da se telo odmori, da se glava odmori. Danas smo se okupili i od ponedeljka krećemo sa treninzima. Ono što imamo nekih 10 nedelja do početka takmičenja, do početka prvenstva, sasvim dovoljno vremena da se ispremimo, da se pripremimo, da se ekipa uigra, jer ima tu sad nekih određenih novih promjena, novih igrača koji su došli. Tako da, što se tiče naših planova i ambicija, to je kao i svake godine isto. Znači, nama je ambicija osvajanje trofeja, da se borimo za trofeje, da ih osvajamo u domaćem prvenstvu. U Ligi šampiona čekamo kakvu ćemo grupu dobiti, to ćemo znati tek u septembru i onda su nam očekivanja da se borimo za plasman, da prođemo grupnu fazu i da nastavimo dalje da se takmičimo. I što možemo reći, ko će možda biti najveća konkurencija? Da li već sada vidite otprilike ko će vam biti onako? Mislim da je rano da se o tome priča. Vidjet ćemo ono kada počne liga i do play-offa, tada će se tek moći da govori. A na nama je da se što bolje upoznamo, uigramo i spremimo do tog play-offa kada kreće najvažniji deo takmičenja gde se bori za titulu. Pominjete pripreme, da li ostajete u Novom Sadu ili negde preko idete? Tu smo, u Novom Sadu smo, ovde ćemo trenirati, posle podne ćemo trenirati na Spensu, pre podne ćemo imati da li teretanu, da li trčanja, tu nam je blizu, nam je Kamenički park, Glavica, tako da sasvim dobre lokacije za ono što treba da uradimo. Isto moram da kažem da evo do ove sezone ćemo ući u novu teretanu. To je teretana koja je već postojala na Spensu, međutim, pre 2 meseca smo ušli u renoviranje, komplet je renovirana i to zahvaljujući najviše Dragoljubu Izbiljiću koji je u to vreme bio predsednik upravnog odbora, sada je prešao u fudbalski klub Vojvodina, tako da uspeli smo tu teretanu. To je nešto što će nam stvarno biti, što nam je veoma značajno za rad i za prvu ekipu, a i za sve ostale ekipe. I što ostaje? I što će ostati, naravno, u sljedećem periodu. Evo, kao igraču, koliko su vam uopšte važne te pripreme? Što fizičke svakako, ali koliko i psihičke, da se prosto vratite u neki režim igre, da tako kažem? Veoma su važne, naravno, i ovo vreme pauze dok smo imali, i to je veoma važno, naravno, da se odmorimo i oporavimo, ali nikako nismo mogli da prepuštamo slučaju i nije uopšte u redu da se nespreman dolazi na pripreme, tako da veoma je bitno za nas da ove pripreme što bolje prođemo. To će se sve pokazati u toku sezone, kako smo se sad spremali i nadam se da će nas što više povrede zaobići. Ja se također nadam. Slobodan, možda pitanje za vas. Imali ste i promjene u timu. Otišao vam je Baranek, došla su trojica novih iskusnih igrača. Šta od njih očekujete? Da, pa tako je. Kao i svaki godin ima određenih inovacija, određenih promjena. Prvo pojačanje, tako kažem, je Maksim. On je kao jedan iskusan tehničar koji već dugo godine igra u inostranstvu, treba da donese taj kvalitet u smislu razigravanja, u smislu taj svoj kvalitet da prenese ekipi i našim napadačima. Tu je zatim Petar Krasmanović koji je trenutno na priprema sa reprezentacijom Srbije za predstojeće svetsko prvenstvo. Zatim Žarko Biparip koji je došao iz Ribnice na mestu prijema servisa. I priključena su dvojice igrača iz juniorskog pogona, Nemanja Antunović i Jovan Perović. Tako da veći deo ekipe je isti, a od igrača kao što je Maksim očekujemo da svojim kvalitetom i svojim znanjem koji su sticali igrajući preko, da taj kvalitet prenesu i implementiraju u našu ekipu za sve ono što nam prestoji od takmičenja. A od ovih mlađih igrača se očekuje da iskoriste tu priliku koju su dobili, znači imaće dobar, adekvatan rad i na njima naravno da pokažu koliko mogu da ispune to što je očekivanje od njih. I od kluba, i od stručnog štaba, i od igrača, i od sredine. Tako da ima jednu dobru priliku da se razvijaju. Daćete sigurno svoj maksimum, od koga možda očekujete da će pružiti najveći otpor, ko vam je najveći rival, da tako kažem?
Opet vam kažem, vidjet ćemo, naravno tu je Beogradska Crvena zvezda i Partizan. Negde i očekujem da mi to odgovorite, ja ne znam zašto ja vas navodim. Pretpostavljamo da će biti tako, mada videli ste i prošlu sezonu, ja sam ispratio da su i očekivali isto tako nešto, pa je na kraju Spartak igrao finale protiv Vojvodine. Tako da u odbojci nije jednostavno to prognozirati, tek je neki početak, vidjet ćemo... Bitno je da se mi dobro spremimo. Jeste, svakako. I pitanje koje prosto moram nameće se da postavim, da li ste zadovoljni količinom gledalaca na tribinama? Nekako, da li je možda ranije godine ipak ta kultura gledanja odbojke bila na malo većem nivou? Znate kako, to sad mogu da kažem da ide kao u nekim u serijama. Znači, bilo je godina stvarno gde je bila neverovatna popularnost i gde je mogu... Jeste, vaša generacija, ja sigurna sam da je zaista, mislim, sve rekorde ovaj. I bilo je drugačije vreme. Drugačije vreme je bilo danas vi, gde god se okrenete, imate sport, znači, jako veliki izbor svega i svačega, takmičenja, znači, ljudi su prosto izbombardovani sa svim i svačim i nije lako u tom čitavom, svim tim dešavanjima naći, izboriti se za svoj prostor. Ono što mislim da je dobro, što mi u zadnjih 3 godine smo počeli ponovo dosta mladih ljudi da zovemo na utakmice, da dolaze i na neki način da se edukuju, isto tako da navijaju, jer mlađi daju tu energiju, imaju stvarno jednu sjajnu podršku. Isto tako očekujemo, na primjer sad u play-offu smo imali sjajnu podršku i navijačke grupe firme i oni su dolazili da nas podrže, tako da mogu da kažem, uvek može bolje, ali stvarno u zadnjih 2 do 3 godine, to je popravilo se, tako je, i sad stvarno imamo, pogotovo kada su te važne utakmice, kada igramo od završnice, kada igramo Ligu šampiona, dolazi jedan veći broj ljudi i to nam stvarno prija da imamo takvu vrstu podrške od navijača sa tribine. Kako ne, sigurno sam da je tako. U septembru vas očekuju prijateljske utakmice, tu ćete možda i videti kakvi su u stvari timovi, zar ne? Šta očekujete, koje utakmice vas sad očekuju? Pa u septembru, kao što nam je danas saopšteno od stručnog štaba, igraćemo utakmice prijateljske, ali uglavnom to neće biti iz naše države, nego ćemo odigrati par turnira i sa nekim rumunskim ekipama i sa grčkim PAOK-om i sa slovenačkim. Tako da na nama je da se narednih 2-2,5 meseca posvetimo isključivo sebi. To je trenutno najvažnija stvar. Da što bolje spremimo telo, da se što bolje tehnički i taktički spremimo za ono što nas čeka. I onda ćemo naravno pokušati u ligi da izvučemo što bolje, a da tamo pred kraj sezone budemo najbolji mogući. Eto, sezona počinje u oktobru. Ja vam zaista želim puno sreće i da budete spremni i da pružite maksimalan otpor, a mi ćemo naravno sve vaše uspehe pratiti. Hvala vam još što ste bili gosti.